Iz narednog priloga saznaćete nešto više na koji način možete zaštititi usev šećerne repe preparatom Rijas. A takođe moćete da vidite i kratak izveštaj o tome kako su prošli i gde su održani dani polja koje je organizovala kompanija Syngenta. Pegavost lista šećerne repe iliti crkospora. Obolenje je koje u potpunosti može da besmisli sve napore ratara. Na sreću, današnji poljoprivrednici u borbi sa ovim obolenjem lako mogu da obezbede pobedu. Naoružani Rijasom, sistemičnim folijarnim fungicidom, usev mogu i da štite i da ga leče. Naime, dve aktivne materije se u Rijasu idealno dopunjuju. Prva, propikonazol, zadržava se na listu i isparava, što obezbeđuje da preparat prodre u dubinu bujnog sklopa šećerne repe i suzbija bolest gasnom fazom. Druga komponenta, difenokonazol, ima izraženo sistemično i kurativno delovanje i efikasno zaustavlja već ostvarene zaraze u žarištima iz kojih se pegavo šećerne repe širi u usevu. U ova svojstva naši farmeri su se uverili čak i u godinama koje ni po čemu nisu bile naklonjene produkciji slatkog korena. Ova parcela je neki izuzetak, da kažemo tako, tu očekujemo izuzetne dobre prinose. Neki dan smo vadili uzorke. Uzorci pokazuju da će sigurno biti oko 70 tona po hektaru. Digestija je pre par dana bila 16,5. To možemo reći da se može zahvaliti dobrom tretiranju sa fungicidima protiv crkospore. Ova tabla je tretirana 3 puta ove godine, znači 2 puta sa Amistarom Ekstra, prvi i drugi put i treći put sa Rijasom. Tu otprilike ti intervali su bili od 18 do 20 dana. Šećerna repa je spašena i lišće je skroz zeleno, malo ima pegica, ali potpuno u kontroli. Da proizvodnja krompira farmerima može da pruži mnogo više i prinosa i komfora, nedavno su mogli da se uvere svi koji su u Kruščiću posetili ogled na kome su primenjeni Syngentini tehnološki noviteti. Ovde smo u ovoj sezoni probali naša 3 preparata, Revustop, Isabion i Arcade herbicid. Što se tiče zdravstvenog stanja biljaka, što se tiče korova, vidimo da je to na sasvim zavidnom nivou na ovoj parceli. Preparati su izuzetno kvaliteta, zadovoljan sam sa njihovim učinkom, zato što je usev čist, nema korova i nema bolesti.